Narodna biblioteka Dositej Obradović krajem juna obogatila je svoj knjižni fond za preko 2000 novih naslova. Knjige su obezbeđene putem redovnog otkupa Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Kako ističu iz biblioteke, za nove naslove izdvojeno je 950.000 dinara. Sezona je letnjih odmora i raspusta, pa je čitanje knjiga jedan od načina kako da kvalitetno provedete svoje vreme. Ukoliko ste član Narodne biblioteke Dositej Obradović, a uz to i ljubitelj čitanja knjiga, obradovaće vas vest da je biblioteka obogatila svoj fond sa 2018 novih naslova. Knjige su obrađene u rekordnom roku, nalaze se na policama na odeljenjima. Od mojih kolega ćete čuti ono što bi moglo da bude najaktuelnije i privlačno za naše čitaoce. Pored stručne literature iz oblasti filozofije, prava, religije i istorije, na odeljenju za odrasle našla su se i brojna dela iz oblasti beletristike, a ukupno je 950 novih naslova, od kojih bibliotekari preporučuju sledeće. Tu je Orhan Pamuk i njegova nova knjiga Žena crvene kose. Ovim romanom je dokazao da i pored dobijene nagrade i dalje piše dobre knjige. Japanski autor Haruki Murakami i Muškarci bez žena, reč je o zbirci priča, među kojima i naslovna predstavlja najljubavniju i najpoetičniju odu ženama. Onda imamo Muharem Bazdulj, Lutka od marcipana. Inače, knjiga je bila u najužem izboru za Ninovu nagradu za ovu godinu. Za nešto mlađu populaciju tu je Cecilia i Ahern, Godina kada sam te upoznala. I najtoplija preporuka za ljubitelje fantastike, Hronike Ambera od Rodžera Zelaznija. Dečije odeljenje je ovim otkupom obezbedilo 451 novu knjigu. Među tim naslovima izdvojila bi Holly Smail, Štreberka, zatim Oliver Ušman, Neko te posmatra, Blyton, Zamak avantura, tu je naravno i Valiams. Iz Narodne biblioteke najavljuju da će krajem oktobra posetiti sajam knjiga u Beogradu, gde će dodatno dopuniti svoj fond knjigama sa najaktuelnijim naslovima.